Kralj Zlatne planine. Nekada davno postojala je jedna planina od zlata. Da, zlata. A na vrhu ovog bogatstva živeo je Đule, kralj Zlatne planine. Ja sam kralj Zlatne planine! Kao i u mnogim pričama, sve je počelo pre dosta godina sa skromnim početkom i neobičnim susretom. Bio je jednom jedan uspešni trgovac koji je imao ženu i mladog sina po imenu Đule. Trgovcu je išlo baš dobro. Sve dok jednog dana, kada je njegova radnja nesrećno izgorela do temelja. Uništen sam! Uspešni trgovac sada je bez prebijene pare. I sve što je imao je jedno parče suve zemlje, gde je uzgajao nešto bednog krompira. O, milostiva nebesa, čujte moj vapaj, da ću bilo šta, samo da ponovo budem bogat. Sledećeg dana, dok je trgovac obrađivao polje, jedan zao, ali pametan patuljak mu je prišao. Kakav si? Ja sam blatnjavi siromašni trgovac, koji je nekad bio bogat, a sada uzgajam krompir. Šta misliš kakav sam? Da, čuo sam da si juče preklinjao nebesa da budeš ponovo bogat. Da? I? Šta bi mi rekao? Da mogu da te učinim ponovo bogatim, ako mi za 12 godina daš ono što prvo ugledaš kada večeras dođeš kući. Rekao bih da smo se dogovorili. I tako je trgovac pristao na uslove zlog patuljka, koliko god neverovatno zvučali. Kada je trgovac došao kući, prvo što je ugledao je bio njegov sin Đule, koji je hteo da pokaže tati kako svira gitaru. Tata, stigao si! Vidi što sam naučio da sviram! Trgovac se momentalno prestravio. Šta ako je zli patuljak govorio istinu? Trgovac je potrčao u stepenice na tavan i pogledao je u škrinju. Začudo, laknulo mu je kada je video da je škrinja i dalje prazna. Zli patuljak je lažov. Međutim, vreća sa zlatom je pala sa neba. Zli patuljak je ispunio svoj deo pogodbe. Trgovac se zabrinuo da će i on morati da ispuni sve ono što je obećao. Tata! 12 godina je prošlo i trgovac nikada više nije video niti čuo zlog patuljka. Međutim, na dan 21. rođendana svog sina, odlučio je da mu ispriča o zlom patuljku. Ne brinite, mama i tata. Naći ću tog patuljka i platit će mi za ovo. Ma da li je to Đule? Wow, zar je već 12 godina prošlo? Vreme leti kad je čovek zao. Đule je počeo da se raspravlja, ali zli patuljak nije hteo da popusti. Čak mu je i pokazao ugovor koji je njegov otac potpisao. Izvini, sinko, ali ovaj ugovor je blindiran, tako da ćeš morati da pođeš sa mnom. Ne idem ja s tobom nikuda! Gde uopšte ti živiš? Negde lepo, pretpostavljam. Pa ja zapravo živim na ostrvu sa planinom od zlata. Wow, to ipak zvuči lepo, ali nema šanse da idem s tobom. Nema šanse! Konačno, zli patuljak je pristao da ga stavi na brod i pošalje na more, do udaljenog ostrva gde će skončati. Iako ja preživim ovaj put, ti više nećeš moći ništa, ni meni, ni mom ocu. To ti je završeno, sinko. Samo ulazi u taj čamčić.
Par sati kasnije, razjarena morska oluja guta čamac u svoje mračne dubine. Đule je preživeo, našao se na nekom čudnom ostrvu. A onda je ugledao tajanstveni napušteni hram. I tako se Đule odvažio da uđe u napušteni hram. I tada je naleteo na princezu zmija. Ona mu je rekla da ako izdrži 3 noći da ga 12 čuvara hrama tuku, ona će se ponovo pretvoriti u prelepu princezu. A onda će je Đule oženiti i postaće kralj Zlatne planine. Istina je, dragi moj. Samo pusti stražare da te savladaju i vidjet ćeš me u pravom svetlu. Pa, ja sam više ljubavnik nego borac, ali pristajem. Dobro, drugovi, nešto mi pade na pamet. Da možemo malo da porazgovaramo, onako iz duše, da smirimo živce malo. 3 cela dana čuvari su udarali, šutirali i mlatili jadnog Đuleta, sve dok od jednom 3. dana nisu nestali. I kao što je i rekla, ona se pretvorila iz zastrašujuće zmije u prelepu ženu. I tako se princeza zmija, a sada žena, udala za Đuleta. I tako je on postao kralj Zlatne planine. I posle nekog vremena rodio im se sin. Ipak, Đule i dalje nije bio zadovoljan. Šta je bilo, ljubavi moja? Kao da si nešto rasejan. Nedostaju mi roditelji i voleo bih da ih ponovo vidim. Kraljica je mislila da će im doneti lošu sreću ako se Đule vrati kući. Ali ipak, dala mu je čarobni prsten koji će ga odvesti do roditelja i vratiti nazad. Međutim, upozorila ga je da ne poželi da mu se ona i njihov sin pridruže. U trenutku, Đule se pojavio u svojoj staroj kući. Njegovi roditelji su sada bili stari i tužni. Nisu bili srećni što vide sina. U stvari, oni su mislili da je to provalnik i probali su da ga izbace iz kuće. Prekinite, to sam ja! Ja, Đule! Misleći da će mu roditelji verovati da je živ ako vide njegovu ženu i sina, uzeo je čarobni prsten i poželeo je da su zajedno. Đule, šta si to uradio? Prekršio si svoje obećanje. Naš brak je sada gotov. Ne! Sljedećeg dana, Đule, razočaran i nemoćan da se vrati kući, lutao je po selu. U tom je naleteo na 3 džina koji su se svađali oko nekih ukradenih stvari. Ukrali su čarobnu gitaru koja tako jako svira da može da oduva svakoga, ogrtačne vidljivosti i čizme koje mogu onog koji ih obuje da odvedu bilo gde. Jel mogu na čas da pozajmim ovo? Samo napred, burazeri. Dobar momak. Kada se Đule ponovo pojavio, obznanio je ženinu izdaju i usprotivio se venčanju. Kao zakoniti vladar ovog kraljevstva, poništavam ovo venčanje! Još uvijek si živ, wow! Bravo za tebe! A sad ako nemaš ništa protiv, ja bih da se venčam sa svojom verenicom. Slušajte me svi, napustite moju palatu s mesta, ili ćete osjetiti bes moje čarobne električne gitare! Izvini, sinko, ali ovdje svi znaju da nemaš pojma da sviraš gitaru. Spremite se da budete oduvani snagom moje pravične gitare!
Čekaj! Zar ne možemo da se dogovorimo? Đule je povratio svoj tron, ali je bio tužan što je izgubio ženu koju je voleo, iako nije bila iskrena prema njemu. I bio je rastrojen gubitkom sina, koji ništa od ovoga nije skrivio. Ja sam kralj Zlatne planine, o da, ja. Ali jednog dana Đule će pronaći novu ljubav i osnovati novu porodicu. Ima li neko čepove za uši?